Ovo je moje prvo predavanje na ovom putu, koje je ovako naveče kasno, posebno samo kao predavanje. I veoma sam ponosan na to što se ta moja, nazovi, predavanja obavljaju, da kažem, u sklopu liturgije. Jer liturgija se ne završava sa otpustom, liturgija traje i pre. Dakle, priprema naša za liturgiju, tako počinje. Narod se sprema na svoj način da priđe liturgiji, mi sveštenici na svoj. Pa onda ulazimo u oltar, uzimamo vreme ispred, dakle, staje sve, završilo se kompletno vreme, sad samo postoji to i ništa više, i vršimo praskomidiju, pripremu za liturgiju. Nakon liturgije, koja je priprema za pričešćivanje, mi se pričešćujemo. Oni koji se spremaju za krštenje su bili donekle na liturgiji, onda mi kažemo, oni koji su oglašeni, to jest nekršteni, neka izađu, oni izađu, mi ostanemo koji će da se pričestimo. Nakon završetka liturgije prelazimo u trpezariju, gde skuvamo kafu, čaj, nastavimo razgovor sa svojim sveštenikom jedni sa drugima, i to je isto deo liturgije. Dakle, jedina stvar koja je veoma opasna kada su predavanja u pitanju jeste da bude ono tipa otac Predrag dolazi da drži predavanje tad i tad, a liturgija je u toku sati. To je veoma opasno da se tako kaže. Jer onda ljudi kažu, pa dobro, ja ću da dođem kad se završi liturgija, doću samo na predavanje, i onda mi polako postajemo protestanti koji akcenat svoj stavljaju na propoved. A to ne smemo da radimo, to je velika opasnost. Dakle, otac Predrag nije došao ovde da drži predavanja, nego došao da služi liturgiju, da se zajedno pomolimo, da zajedno zablagodarimo Gospodu, i posle, eto, da porazgovaramo sa njim. Dakle, akcenat je na liturgiji, služenju liturgije, a onda posle sve ostalo. Tako da mi je to drago da to tako bude i ostaje, ali opet, naravno, ova predavanja, duhovne večeri su jako važne i bitne, da možemo da imamo kontakt sa svojim pastirima, da ih pitamo nešto. Pa eto, neki sede u prvoj klupi, ovi štreberi. Ovi tamo što su problematični, oni su skroz do kraja seli. A sad, adio! Zemljo moja, ja ću se vratiti, ti ćeš me čekati, jedina ti. Šta je zrelost i kad je čovek zreo? S koliko godina čovek postaje zreo? I nekako uvek postaje mi pitanje, onako jedno koje je malo, baš meni onako neugodno, i smatram veoma neumesno pitanje, i to delim sa ženama mišljenje, kad vas neko pita koliko imate godina. Žena se nikad ne pita za kilažu i za godinu, je li tako? To sam dobro naučio, da to ne smeš da pitaš, to su tabu teme. I sad vi pitate, nekog, prilazi meni jedan stari prota, koji ima već sad sve neke svoje ovako običaje, a to je onaj što, čuli ste za priču pokojna baba, ono kad se 100 evra rekla pokojnica da daju popu. E, taj isti prota, kad smo se mi upoznavali, kad sam ja počeo da pričam, ovako kao sada što pričam vama, a on tu stariji, sad on onako gleda od me, rao me, koliko, reko, ti imaš godina? I sad ja već znam šta, ko je poenta njegova, zašto on to mene pita. Ja njemu kažem, više nego Hristos kad je počeo da propovede. I mogu da se zamislim kako je to izgledalo
Pazite sad ovako, ja imam 38 sad za nekih mesec dana, 39, Bože sačuvaj, uskoro ću 40, katastrofa, nema više, to je to, penzija. Nije strašno. Ma jeste strašno, ali ajde, pravit ćemo se da nije. I sad, znaš, neko te gleda onako sa nekom vrstom, a kao još si ti mlad. Čovek je uvek mlad i nikad nije mlad. I to pitanje kao, pa ti si još mlad, podrazumeva da ćeš ti da dočekaš starost. Pa kao, imaš ti još vremena. Ko ti kaže da ti imaš više vremena? Ti imaš samo danas. I ti i ja imamo isto, a to je danas. I svaki čovek na planeti Zemlji, žena i dete, ima samo danas. Sutra je već privilegija. Ovo što imamo danas, to ti je poklon, to ti je dar, to ti je život. Mnogi ljudi, nažalost, neće dočekati kraj ovoga dana. Mnogi ljudi neće dočekati jutro. To je realnost. Sad možda ne od niko od nas, možda baš neko od nas, možda baš ja. I sad neko kaže, mlaci, znači, nije ti izgovor da ti čekaš vazda neke godine da bi uradio i napravio neki korak. Kad zagaziš u ovaj svet, zagazio si, krenuo si, koračaš stopama Gospodnje i boriš se sa svim nedaćama i sa svim ostalim. Koliko nosiš svoju odgovornost i koliko se boriš sa tim iskušenjima, tolika je tvoja zrelost. Koliko si smiren u različitim situacijama, toliko je tvoja zrelost. Koliko se brzo adaptiraš na situaciju, toliko je tvoja zrelost. Zrelost ne znači godine. Kod nas, recimo, ima jedan običaj, sada je u poslednje vreme baš postalo moderno, da se slavi 18 godina punoletstvo, ovi rođendani. Ajde sad, ako to slavimo zakonsko punoletstvo, onda možemo da kažemo, ok. Ali, kaže, sad si zreo, sad je doba zrelosti. Kako to misliš zreo? Pitam jednog čoveka. Znači, on je napunio 18 godina pre 3 minuta. Znači, pre toga on nije bio zreo, a sad je naput postao zreo. Čekajte, ljudi. Ajde malo da pogledamo prirodu. Je li to tako priroda sazreva? Je li to tako samo proleće i zima? Bude samo jedan put, tuf, sve je procetalo, sve je nestalo, samo bude paf. E, vidite, to je veoma nezrelo, takvo razmišljanje. I veoma je nezrelo razmišljanje da će se sve promeniti ovako. Da sve može nestati tako. Veoma je nezrelo razmišljanje da čovek može da uradi sve bez truda. Da će čoveku, pa se sad, život biti lakši ako je uz Boga. To jest. Biće mu lakši, ne na taj način na koji ljudi očekuju da bude lakši. Oni smatra ako su oni uz Boga da će njima život biti bezbrižniji, da oni neće imati iskušenja, da će Bog čuvati, a to nije istina. Pa čak što više, eno nam ga Bog na krstu gore razapet. Čak ti pokazuje suprotno ta ikona, da ako budeš išao uz mene, da ćeš biti razapet, da ćeš biti iz zavisti gonjen, da ćeš biti pljuvan, da ćeš biti vređan, da će te zbog nepravde mrzeti, da ćeš trpeti nepravde u svetu. Mene radi, ako su, jel tako kaže Gospod, ako su vas, ako su mene gonili, gonit će i vas. Uzmite svoj krst, dođite kod mene, moj jaram je lak, dođite umorni, ja ću vas odmoriti. Znači, Gospod nas priprema za žrtvu, priprema nas za stradanje i nigde on nije nama rekao da ćemo mi biti bezbrižni u tom smislu. Niti je poenta života da čovek bude bezbrižan. A mnogi ljudi se pitaju kako da izbegnem te brige svetske. Ko kaže da možeš da izbegneš brige svetske? Pa sve što si više što ljudi voliš, sve si odgovorni. I samim tim ne možeš da budeš bezbrižan. Kako majka može svoje decu da isprati u grad noću ili na put i da legne da spava, recimo, ko da je tata. Tata zahrče odmah.
Odmah tata zaspe i onda ga budi, stigla su deca, on, a, dobro, i nastavio da spava. A majka, nema, ona ne spava. Moja žena ne spava, kako sam ja otišao od kuće? Ona non stop, kad god ja puštim poruku, ona mi odgovori. Sad je kod njih 2 sata ujutru. Njoj je telefon uvek na vibraciji, kažem, ugasi telefon, tu ne dolazi u obzir. Šta ako nešto zatreba, meni od nje, to ona mora da odgovori momentalno. E, to je, vidite, odgovornost. Ljubav obavezuje, to je obaveza, to je briga, ali nije očajanje. Bogorodica kad je izgubila Hrista, 3 dana su ga tražili, jer ona nije rekla kako je brinula, kako ga je tražila, kako nije mogla ga nađe. Nego rekla, ne bre, on je Bog, šta imam ja da ga tražim? A on je odgovara, pa što me tražiš, zar nisi znala da sam ovde? Dakle, briga je sastavni deo ljudskog života, kao i vera. Brinemo jedni o drugima, jedni za druge, sa verom u Boga da će nas on sve opet na kraju dana sabrati. To je suština tih briga i to je zrelost. E sad, postoji nezrelost u više smisla te zrelosti i tih briga, pa kad žena dođe i kaže samo da su mi deca živa, zdrava i ovako i onako, rekao, i da su dobra i sve to, rekao, ženo, ne može. E, pa to ne ide tako. Kad bi birala da li želiš da ti bude sin zdrav i loš ili bolestan i dobar, šta bi izabrala? Zdrav i loš, tako je. Zdrav i loš. Samo nek je on zdrav. Vidite koliko je to nezrelo, takvo razmišljanje. I onda se mi molimo Bogu da ti Bog pomogne da sina tvog vrati sa puta alkohola, kocke, droge ili neke druge nesreće. I onda Bog posluša tebe, tvoju majčinsku molitvu i počne da ga menja i da ga vodi na taj put tako što ga pusti da još dublje ide. I onda dolazi majka i počinje da kuka i da plače. Zašto je to tako? To vam je kao kad vodite navigaciju, sad smo išli ovde i sad promašio si skretanje. I shvatio si da si promašio skretanje i sad ti nastavljaš da ideš dalje pravo, jeli, čekaš sledeći izlaz da skreneš desno. Ne, ti hoćeš odmah da se vratiš i kažeš skrenite desno i ti skrećeš desno i odeš u kanal i ubiješ se. Moraš da sačekaš sledeći izlaz, nekad moraš čovjek da ode malo dalje da bi mogao da skrene. Ne znam da li vi znate koliko puta se tako na lečenju od droge, sin na lečenju od droge, majka mu donosi drogu krišom da drugi ne vidi. To je to. To je ta nezrelost, to je ta, neko kaže pa ona voli svog sina. Ne, ona, izvinite, ona ne voli svog sina. Ona ne voli svog sina. I sad, kako razumeti tu majku? Ona pati mnogo zbog toga, ona gleda kako njega lomi sve. Ali gleda i Bog. Zar vi hoćete da kažete da Bog nas sadistički voli? Da Bog želi da se mi patimo kroz život i da kroz patnju nešto naučimo, a majka nas voli više nego Bog, je li tako? E, pa neće da bude tako. Ne može. To je nezrelo tako razmišljanje. Znači, kada je tamo onaj monah jednom prilikom tamo kaže metode mu nisu ispravne za lečenje od narkomanije i tako dalje, u jednom od manastira majka kaže, ona je došla, oče, polomite mu i ruke i noge, radite mu šta god, samo mi sina spasite od tog demona zavisti. Ma ja ću prva da ga slomim, ja ću prva da uradit ću šta god, samo da mi dete se vrati na put. E sad, koliko je sebe oštetio, to ćemo da vidimo, pa ćemo među vremenu da popravljamo. Mi zdravlje gubimo svakako u životu. Bolest
je nešto što je sastavni deo našeg života. I nije poenta očuvati zdravlje. Mislim, treba čovjek da bude zdrav, naravno. Trebamo da se čuvamo, ali nije nam to smisao života. Isto ko što čovjek treba da radi, da zarađuje pare, jel tako? Ali nije mu to smisao života. I onda tako majka kaže, oče, hoću da mi dete bude to i to. I ja kažem, ako dobro, gospođo, vi izaberite. Jer se očigledno vi molili Boga da vam pomogne, i Bog je krenuo da menja njegov život. Naravno, jedini način da promeni njegov život jeste da dublje ga pusti da padne, da bi ga onda prihvatio pre nego što propadne. A vi Bogu ne date da on radi svoj posao. Često puta, ja moram da kažem, često puta mogu da kažem, gotovo uvek, ljudi kada su deca u pitanju, skoro su mi doveli jednu đavoimanu devojčicu, koja je napustila i školu i sve tako, i kad smo krenuli u razgovor, oni su je vodili po takvim ritualima, su obavljali nad devojčicom, naravno satanistički, okultistički i ostali rituali. I ja kažem, dobro ljudi, zar je moguće da toliko ne volite svoje dete? Zar je moguće da toliko mrzite svoje dete, da ste toliko je uništili njen život i nju samu? Pa oče, mi smo njoj želeli samo dobro. Kako, kako, molim te. Pa nemoj tako da me želiš dobro. Molim te, ni meni, ni nikome. Tražite, dete neće da ide kod vračare. On je bude, ne znam, u 3 ujutru mora da budu kod vračare. I on je bude, oni da je vode, da je se na njom obavljaju rituali, i ona beži, ona neće, ona se sakriva. I oni je hvataju, oni je vode, rukama, nogama se odupire, neće. I oni je odvedu kod vračara i nasilno na njoj obavljaju neke rituale i sve to. I sad dođu, kaže, oče, može molitva. Koliko je duboko ta vaša nezrelost. Koliko ste vi zabrazili, pa ja ne znam gde da počnem. Najmanji je problem dete, ja detetu ne razmišljam. Dete će da rešimo, demon će da izađe. Ali vi neće se promenite. Znate koliko se puta dešavalo, dovedu tako devojku i pročitamo molitve i trudimo se i demon izađe po rečima Hristovim. I imenom mojim i demone ćete izgoniti. To je njegovo obećanje, njegovo delo. Naše samo žrtva, molitva i posledice koje ostavlja pod nas. A to je posebna priča koju ćemo pričati ako stignemo. I demon izađe i zove me ovaj muž i ostali i kažu. Naš kaže, oče, opet tako je takva stvar, to i to se dešava. E, reko, to ti je, druže, ona, to je njeno lice, to nije on. Takva ti je žena. Dešavalo se mnogo puta, imate u psihologiji to, u životu, da žrtve koje su zlostavljanje duže vremena, počinju da vole to zlostavljanje i vežu se za svog zlostavljača. I isto se tako dešava i ovde. Na konto toga, demon se nekad javi i napravi neku stvar, napravi ona neku glupost, naravno nije ona, nego je on napravio, međutim ona nekad vidi da ima privilegije od strane porodice i muža kada ona kaže da je to đavo tero. I ona počinje da koristi to. Zloupotreba tuđe emocije i ljubavi. I drugi ljudi to rade isto kada je preljuba u pitanju. Pa kada muž uhvati ženu u preljubi, a ona onda udara na emocije pokušavajući na ovaj ili onaj način da skrene pažnju da to nije tako. Pa ti si kriv, ti si me ovako, ja sam patila, ja ti mi nisi gledao i ovako ili onako. Zloupotreba. To vam je ista situacija, evo, biblijsko utemeljenje Adama i Eve.
Zamislite Adama koji je pogrešio kada mu Bog dolazi i kaže, kad ga pita gde je, on izlazi sa ogrnut sa smokvenim listom, evo ovde sakrili smo se jer smo goli, a Boga pita ko ti reče da si go? Otkud to tebi sad da si go? Do sad nisi bio go. Sad od jedan put jesi, jeli? Zato imate malu decu koja se rode bez stida i onako gologuzi po plaži šetaju na bazenu. Oni ne gledaju svojim našim očima ovaj svet. Oni svet gledaju jednim divnim detinjim anđelskim očima, rajskim očima. Ne našim, naše su oči bludne i naše oči ne gledaju isto kao njihove. E, kako dete poče da piše svoje prvo ja, kako se u njemu javlja gordost, tako se u njemu javlja stid, tako se u njemu javlja refleksija drugog pogleda, ali on vidi kako drugog gleda, tako drugi gleda i njega i on počinje da se stidi. A to je već jedna spoznaja koju je Adam stekao probajući poznanje sa drveta poznanja dobra i zla. I kaže, ko ti reče da si go? Da ti nisi jeo sa drveta? Pa jesam. I sad pazite šta Adam kaže, umjesto Adam da je rekao, prosti oče, zgrešio sam. I ja i žena moja zgrešili smo, oprosti nam zbog svega toga. On kaže, žena koju mi ti dade, ona mi dala te ja jedoh. Znači, on je u suštini Boga optužio da mu dao pokvarenu ženu. Pa tako? Žena koju si mi ti dao, ti si mi je dao. Ona mi dala da jedem. Znači, ti si kriv. Da je ona bila bolja, ona mi ne bi dala, ja ne bi uzeo. E, to je upravo to, tako zloupotreba koja na kraju vodi do gneva. Ali opet, nažalost, u stvari na našu sreću, ali na kraju naša žalost, jer mi celog života zloupotrebljavamo tako Božju milost. I Bog nam mnogo puta oprosti naše grehove i mi to pređemo preko toga. Bog nam mnogo puta samo u toku dana spase živote naše. I mi pređemo preko toga kao da se podrazumeva. Zato svoje zrelosti, to jest nezrelosti, dopuštamo to, još si ti mlad. Ko ti reče, pa privilegije ostariti čoveče. Ja sam sveštenik, otac Nikola je sveštenik. Zar smo malo posahranjivali mladih ljudi? Po Bogu. Pa u Srbiji protekli 100 godina, 7 ratova, od toga 2 svetska, 2 balkanske i 4 lokalna rata, još uvek smo u ratu. Prosjeku svaki 15 godina mi uzmemo pušku u ruku i ratujemo. Kakva starost je spopala? Gospod nas uči da koristimo svaki dan. I onda te neko pita za godine, i onda te neko pita za zrelost. A znamo u prirodi malo bolje, druže, druškane, pogledaj, rekao, jesi ti seljak čovek? Pitam jednog čoveka. To seljak neće da ti kaže nikad, to da znate. Seljačina da, ali seljak neće da ti kaže to. Zašto? Zato što seljak zna proces u prirodi. Zna da ona jabuka koja je bliža suncu i više izložena žegi, ona će pre da sazri od one koja je u hladovini i ona ostane zelena i nezrela. I ja dođem i otac Nikola i nama ljudi, stariji od nas, babe, dedove, ljube ruku i kaže, oče te zove. A dođe neki koji je tvojih godina ili koji je par godina stariji od tebe, on kaže, da ti ne ljubim ruku, mlađi si od mene. Ne mora da mi ljubi ni ruku, ni da mene, ni da grli, ništa. Ali Gospodu prilaziš ti preko sveštenika. Pa običan čovek nema drugi način da priđe Hristu osim preko putira koji mu daje sveštenik, to jest episkop, a sveštenik s blagoslovom episkopu. Ruka koja te hrani večnim životom, to ti, druže, ljubiš. Ko što su nekad naši ljubili ruku, ocu i majci, ruke koje su te hranile,
Šta ti mene da ljubiš, ja sam čovjek grešan koji ti umreću možda i pre tebe. Seljak to jako dobro zna. Ali eto, nema svako isti stepen zrelosti da razume to, pa da onda naš krene mlade ljude, pogotovo kao što ste vi, da sasluša, da ispoštuje. I tu imamo problem kako da vi mladi u vašoj porodici promenite situaciju, da porodica krene na bolje, da porodica vas sluša, da li je u pitanju biznis ili u pitanju vera ili bilo šta. Niko neće da se moli u vašoj kući, a vi ste spoznali blagodat Duha Svetoga, imate potrebu da idete i da celom svetu objavite da treba da idu u crkvu i da se spasu i da je tu lepota i da je to divno i tako dalje. I kako ćete to da uradite? Pa šerujete mu link sa mog YouTube kanala. Šalim se. Nego ćete svojim primjerom da pokažete ljudima zašto oni da uđu ovde. Ti si došao kod mene i nudiš mi lekove za mršavljanje, imaš 130 kilo. Druže, to priče, prodaj ti maglu nekom drugom. Kad ti budeš smršao, onda meni možda pričaš nešto. Ja ću da vidim na delu to. Doktor puši cigaru, ne znam, i kaže, treba da batališ pušenje, a ti veš. Dobro, on tebi priča. E sad, svet će vas proveriti i staviti na iskušenje, dobri moji. Jer ste vi došli ispred i stali i rekli, ja ću da ti pokažem Hrista, ja ću da ti pokažem bolji način života. A on kaže, ajde da vidimo šta ti meni nudiš. I onda vi krenete da pričate i tu se umrsite ko mače u kućinu. Ne umete da se otpletete, a on te navata na keca i na ovako, onako, i ti ne znaš kako je, onda zoveš popa. Oče, kako da objasnim, kako beše ovo, kako beše ono, šta da kažem, šta da uradim. A nije to suština. Suština je da vi delima svojim pokažete. Jel vidite, ceo svet hoće da vidi smirenje. Hoće da stekne jednu sreću. Ovaj svet ima najviše problema sa nesrećom. I pokušava tu sreću da nađe u mnogim stvarima. Pričao sam više puta i u Brookfieldu i na više mesta šta je bogatstvo, šta je siromaštvo. Isto zrelost i nezrelost. I sad ti dolaziš čoveku i ti njemu prodaješ sreću. A on vidi tebe da si ti tužan. Neće ti verati. Kada ti sebe ispuniš Duhom Svetim sa liturgije, izađeš napolje u ovaj svet i budeš nasmejan i budeš srećan, nećeš morati da ubeđuješ nikoga. Drugi će prilaziti i vući te za rukav i govoriti, ej, zašto si tako srećan? Kako si tako srećan? Šta to radiš? Kakav ti je? I koji ti je recept? A ti ćeš reći, ajde, pođi za mnom. Pođi za mnom. Hristove reči. Nećeš da mu pričaš, nećeš da mu pametuješ, nego ćeš ga pozvati na liturgiju. Evo, dođi. Dođi, evo ti vode žive na koje ćeš se ti, sa koje ćeš ti piti vodu i koje ćeš izvora uzeti vodu koja nije zamućena, koja je čista, izvorna. Ovde je punjač. Tu se punimo. Onaj svet nas prazni. A ljudi, nažalost, nisu ispunjeni Duhom Svetim. Još uvek nisu stali na svoje noge, još nisu kadri da budu apostoli i onda odu među svet i onda hoće sve da vuku. Ej, ljudi, ljudi, ja sad kad sam došao na aerodrom, ja sad idem kao sveštenik, prilazim, idem u mantiji i tako, do duše nosio sam onaj kaubojski šešir, vraćao sam se iz Hjustona, iz Teksasa, i tako idem po onom aerodromu i fićukam, zviždim. Ali molim se Bogu, onako srećan sam, zadovoljan sam, ispunjen sam zato što sam bio kod jednih divnih ljudi, kod jednog divnog sveštenika, bogatiji sam za jedno iskustvo, za jednu braću i sestre i jednog brata u Hristu koga sam upoznao. Moj diptih je bogatiji.
Pa ja to uvek nekako razmišljam kad Gospod dođe gore i kada budem prinosio nešto, a ja ću Bogu prineti papire sa molitvama, sa ljudima kojima sam se molio. Moj diptih u koje sam ja upisivao imena za molitvu. I to ću poneti jedino pred Gospoda. I on kad kaže uđi ovde, aha, neću ja da uđem. Ne, neka. Ja ću da stanem ovde ispred, tu pored Svetog Petra, gde on stoji, i uzet ću ovako ovaj moj diptih, i dok poslednjeg sa tog spiska ne uđe tu, ja ne ulazim. Kakav sam ja pastir koji prvi uđe u štalu, da kažemo tako štalu, u tor. Ne, svaki pastir, a to opet seljak zna, kaže ovcama, ovci idu ispred njega. A on kao domaćin ide iza njih i vodi računa da neka nije zaostala i onda se okreće, gleda da su sve ovce na broju, broji jednu, drugu, treću. I kad sve uđu, onda ulazimo, onda ću ja da imam mir. Ko kaže da ja imam mir sada, da mi imamo mir? Ne može čovek imati mir, a ne može ga ne imati. Naš mir je u liturgiji, naš mir je u Gospodu. Upravo je tu u liturgiji kad ja uzmem ta imena pa pročitam. Ja Bogu predlažem koga ja hoću sa sobom da dovedem u Carstvo Božje. Ja Bogu kažem, hoću Bože ove sa sobom. Dok ovi sa mnom ne uđu, ja tu ne ulazim. I oni upokojeni i oni koji su živi. Jer i oni upokojeni neće ništa otići pre nego nas koji smo živi. I upokojeni i mi nespokojni otićemo zajedno pred Gospoda. Zajedno ćemo ući u Carstvo Božje. Ali tek kad ja uzmem lepo tefter, pa uzmem, pa da vidim, taj je tu, taj je tu, taj je tu, uf, ima se na čekam, ovaj dok dođe. Ali, šta sam radio ja ceo život? Moli se za njega, za života. I ja kažem, vraćam se bogatiji. Ne samo iz Teksasa, nego i večeras odavde i tako dalje. Ne znam, videli ste, danas sam bio, pucao sam, rame me boli, 100 metaka sam ispalio. I fato sam one golubove glinene gore. I sad sve je to lepo, ja se lepo onako i provedem, odem vamo, one tamo, ali ovo je suština. A to je uzgled. E to, tako živite život vaš. Zato ja i pravim te snimke baš tako na taj način. Oni koji su pravoslavci, baš ono, pravoslavci, ovako, gledaju, on dođe u crkvu. Kaki bre onaj pobre, on vidi gde on ide, on puca, on ide na golf, on ide ovdje, ide onda, kaki su to popovi, znaš ti šta treba da bude pop? To ne treba leba da jede. Vodu ne sme da pije, to mora da bude na neku stenčinu da ga stavimo, sad ćemo od sa Nikolaja da popnemo gore, i što lepo ovo mesto ovdje. Ima da bude gore, to je pop. Ja kad sam pričao jednom čoveku tog kalibra, da idemo na Ostrog, peške, februar mesec, mi smo mlitavi, znate kakvi smo, svi smo u kolima vazda, nesposobni da idemo pešaka ni do prodavnice, i kad možemo, nećemo. A onda odeš u teretanu i trčiš u mesto. I sad to je, za današnje vreme to je podvig. Za nekada vreme moj deda išao non stop peške, mislim, to je bilo smešno da ti sad njemu kažem. Ali za današnje vreme to je podvig. I sad ja to pričam njemu, šta mi zapalo? Pa dobro, mislim, ali svetitelji su spavali pod otvorenim nebom. Spavali su, nisu jeli ništa, nisu pili ništa. Ja gledam da li je ovaj normalno. Ne može se tako, oni tako ne mogu shvatiti, oni nikad neće se razumeti Boga. Oni Boga gledaju kroz pravila, a Bog nije pravilo. Bog je ljubav. I Bog od nas ne traži da idemo druge ljude i da čekiramo to do list, da li si danas ispunio pravilo ili nisi. Nego te traži da li si danas voleo ili nisi. Da li si pomogao ili nisi, da li si nahranio, napojio, primio brata svoga, ugostio, zagrlio brata svoga. To tebi traži Gospod. To će da te pita na strašnom sudu. Neće da te pita, kao što mnogi misle, koliko si puta slago, da si se ispovedio za ovo. Ovaj greh nisi se, nisi se ispovedio. Kao na fakultetu kad polažeš neko pitanje, uradio sam, kaže, 4 pitanja od 5. To peto najvažnije.
pitanje je da će da prođeš i ti se strepiš. E, ako tako se bude ocenjivalo, verujte mi, niko od nas neće biti u Carstvu nebesko, bit će Bog sam. Sam će biti Bog, ni sveti neće biti sa njim. Jer čak i Jovan Krstitelj, koji je najveći od žene rođen, neće biti tamo, jer i on grešan čovek, samim tim što je tvar. Nemogućnost naša da prevaziđemo našu tvar jeste zašto Mojsije nije bio u raju. Ni Noje, ni Avram, ni Isak, ni proroci. Kroz ceo stari zavet, koliko god da su bili pravedni proroci, da god Bog s Mojsijem pričao ovako, ko dobar dan, ko nas vici. Kad je umro, nema u raj, druže, raj zatvoren, vrata raj zatvorena, ćao, goodbye. Zato Hristos dolazi i ta vrata otvara i onda sve vadi, i Adama, i Evu, i Avrama, i sve one vadi i vodi ih u raj. To je suština. Znači, čovek od svog postanja, bez Boga i bez zajednice s Bogom, bez obzira na svoje podvige, bez obzira na to što ima moć da priča sa Bogom, samim lično Otcem, nije mogao da prevaziđe smrt. Jer smrt je jedna jama, jedan tartar koji je za nas apsolutno nemoguće da prevaziđemo. Zato Hristos zove i dolazi i kaže, ko ne jede telo moje, ne pije krv moju, neću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Dakle, vi ste telo moje, vi ste krv moja, budite ja. I zato će Gospod reći za onim devojkama ludim, ja vas ne poznajem. Ko ste vi? I tako ja idem po aerodromu. A zaboravili ste. I sad tu neki ljudi idu onako i mi klimnimo glavom i tako promenimo koju reč, onako pričamo i tu bila neka časna sestra, ne znam koja je, onako malo smo lepo pričali tako Bogu. Znači ljudi onako prilaze, vide da si ti jedan opušten, ne smeješ se zato što si ljubazan, nego zato što je to deo tvog života, zato što si to ti. A jedan lik ide sa natpisom da uskoro će biti smak sveta. I vidi, repent, repent, God is near, hell is near, ne znam, devil's gonna eat your soul, i tako, ne znam šta već priča i ne priča. Drnja se po aerodromu, svi beže bre od njega bre. Ajde da ga pitamo na kraju, reko, druže, dođi te pitam nešto. Koliko se ti baviš dugovim? Pa 30 godina, 20 godina, 50 godina, nebitno. Koliko si ti ljudi preveo Bogu tako na taj način? Pa neće ljudi da priđu, a neće ljudi da priđu. Kako ti misliš da skupiš ovce kad si uleteo u tor i počeo da se drnjaš i da vičeš? Pa se pobegle ovce, Bože sačuvaju, kaže ovo je gori od vuka. Uleteo si i počeo si da ujedaš i da vičeš na ljudi. Imate ono što ja nisam mogao da shvatim, ja sam čuo dve verzije priče. Jedna verzija je bio da budistički guru koji je leteo, otišao je, lebdeo, imao tu moć da levitira, otišao je na Hilandar i tamo je sreo svetitelja, Pajsija, mislim. I ne znam, on mu je rekao, vidi šta ja mogu, ne znam, i pomerio je kamen. A svetitelj mu kaže, aj sad podigni ovaj, on pomeri njega. Aj sad podigni ovaj, ono neki veći kamen, ogroman. Kaže, pa dobro, ja sad ne mogu taj. A on kao blagoslovi i kamen se raspadne. I on poverovao i bio je tu. Zapravo, to su izmislili baš ti ljudi koji su takvi. Jer su pokušali, nadmećemo se, takmičemo se, čiji Bog veći, čiji Bog jači. A znate kako je taj guru prešao uopšte u pravoslavu? I ostao za monašen dan danas tamo. Tako što je on došao da pokaže kako može da lebdi, i svetitelj ga je zagrlio i poljubio. I tu su ovome pale ruke, tu je on razoružan skroz. Pokazao mu je ljubav. A to je apostol Pavle rekao da je najveća moć ljubav. Ako imaš moć reći planini da pređe s mesta na drugo, anđelski jezik je da govoriš. Ako imaš moć da radiš ne znam ja šta sve, a ljubavi nemaš ništa, si
Ništa ti to ne vredi. Ljubav je, dakle, najveća moć od svih, što je najvažnije i najbitnije, dostupna svima. Stvarno bi bilo glupo ovako od strane Boga da je samo nekim ljudima dao mogućnost da osete nešto i da mogu da se spasu. Onda bi se osjećali zapostavljeno. I to ne bi bilo fair. Nego si svim ljudima dao moć da vole i da budu voljeni, bez obzira da li će ih svet voleti. Čak i on dolazi i čini ljudima sve što može da im čini. Voli ih, grli ih, leči ih, stvara im organe ponovo, vaskrsava ih iz mrtvih i oni ga ubiju. A ljudi kažu, znaš, oče, ja sam takav zao kakav sam. Kad ja sam jednog čoveka pitao zašto je tako namučen, ako družeš, ko je prešao preko tebe, koji bataljon, ko te gazi u životu tvome, i on meni, ne znaš ti šta se meni desilo, i tako, i on krene priča svoju tešku životnu priču, rekao, dobro, i? Njegova nemogućnost da pređe preko zla koji je prelazilo preko njega svakodnevno, pokazuje koliko je daleko od Hristovog puta i hrišćanstva. Kažem, pa sve to što si ti preko prošao, kažem je njemu, prošao je Hristos. I svi ovi ljudi tu što su sad po ti ovim freskama, i gore stvari. Pa ih to nije sprečavalo da vole i da budu radosni u ovom svetu. A on stao ovako pa gleda. Ne veruje šta čuje. Jer on je mislio da on ima opravdanja za svoja nedela. I mene su gazili i ja ću sad da gazim drugi. Sad ćete vi da vidite kako je to. I onda ti kad mu kažeš zašto je takav, on kaže, kako da ne budem takav, znaš ti kako je meni bilo, znaš ti šta sam ja radio. A Hristos nas baš uči suprotno. Da blagosiljamo, da volimo. I na raspet na krstu kaže reči koje su mene onako kao grom pretvorile u jednog drugog čoveka. Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Sve da i nije bio Bog, to jest da nije Bog, nego on bi bio najveći čovek ikada rođen, jer nikada takve reči niko nije učinio. Od tad pa nadalje, samo pravi hrišćani, ali pravi hrišćani, oni koji razumeju šta je hrišćanstvo, to čine u životu. Vladika Mardarije, eto vam ga tu. Niste svesni šta imate. Niste svesni koliko lekcija možete da izvučete iz njega i njegovog života. Zašto je on netruležan? Šta je to uradio on? Pa on je bio hristolik u svakom pogledu svom. Najmanje ima to veze sa ciglama i biciklom. Svi se uvate za tu ciglu, i dve cigle i bicikla, i samo o tome pričaju. On bi bio sve da nije bilo cigle i da nije bilo bicikla, čisto da znate. Eto. Prolazio je kroz mučenje od strane mnogih sveštenika koji su zavidni bili prema njemu i mrzeli ga. On je napisao u svom testamentu da na dan njegovog pogreba se ti sveštenici odlikuju. Da se nagrade. Eto ti ga sad. Zrela ljubav Hristova, očinska prava, kad može da uradi ovo, da uradi ono. Pa ja kažem, kad sam bio dole i kod jednog čoveka, nebitno, ne želim sada da ime pričam, pa prolazi kroz sve, a on radosno srećan. I kaže, jednog dana će njegove mošti, svi on, ti njegovi neprijatelji ljubiti. Njegove će mošti ljubiti. Dogod ste ozlojeđeni na nevolje i na loš život koji vam se dešava, vi Hrista ne možete da vidite. I ako stojite pred njim i osetite ga, vi ste zažmureli.
Na večernjoj molitvi koju mi sveštenici čitamo, kaže: Oče, Gospod Bože, otvori oči srdaca naših. Te oči srca, ljubavi moraš da otvoriš. To je taj duh hrišćanstva koji, kom ovaj svet je nepoznat. Naš cilj nije da pričamo i da pričom promenimo poglede ljudi u ovome svetu. Da vičemo i da plašimo ljude na smak sveta koji će doći, oni znaju. Hristos je rekao apostolima da Bog Otac jedini zna kad će to vreme biti, a oni znaju. Naš cilj je, braći i sestre, da ovome svetu damo ljubavi. I to Gospod kaže na kraju Markovog evanđelja. Sve vam je napisano. Ljudi, ja ne znam kako to ljudi ne vide, ne znam kako da objasnim ovome svetu. Neka vas po ljubavi vašoj poznaju da ste moji učenici. Tačka. Ne, nije rekao neka vas po ispunjenju zapovesti znaju da ste moji učenici. Neka vas po podvižništvu vašoj znaju da ste moji učenici. E, sad dolazimo do onoga dela kada apostol Pavle kaže: ako voliš ono ko tebe voli, kakav ti je podvig, kakva ti je hvala? Voli ti ono ko tebe mrzi. Zato ti ljudi koji vas mrze u vašem životu i koji vam otežavaju vaš život, u stvari nisu ništa drugo nego jedan tas, jedna vaga koja će da izmeri količinu vaše ljubavi. Tačka. I tako trebate da gledate na te ljude i tim ljudima da se zahvaljujete. To ti pokazuje. Sad ćemo mi da gledamo, recimo, kod nas vlada jedan takav duh. Zavolimo neku ličnost zbog nekih, recimo, stvari koje je ta ličnost uradila ili rekla. I posle toga čujemo o toj ličnosti, a to đavo radi, to da znate. Zato nikog nemojte da hvalite, nikog nemojte ni da kudite. Šta vi znate, i ko je kakav, i dobar, i ko je koliko loš, i tako dalje. Ali nemojte da ne volite nekoga zato što o njemu pričaju to ili to. Prosudite sami i volite ga, nađite jednu dobru stvar u čoveku zbog koje ćete ga voleti. Umesto da tražite razlog da ga ne volite. I onda zavolite nekoga i onda čujete u njemu neku lošu stvar. I onda kaže, a ja mislio da je on ili ona dobra žena ili dobar čovjek. Eto, a on radi to i to. E, to je ono što sam ja rekao dole kad sam bio u Makedoniji, sam držao besedu. Ne možete mi vi braniti koga, i vi birati koga ću ja da volim, koga neću. Ja se izvinjavam što nisam po vašim merilima. Ja ću da volim koga ja hoću. Ako me vi ne budete voleli zbog toga što ja volim nekog koga vi ne volite, to je vaš problem. Ja ću da volim i vas, ako me vi ne volite. I to mi ne možete zabraniti. Ima da te volim. E, pa ti begaj. Ima jedna priča, to mi sad negde u nekoj glavi stoji. Bio neki razbojnik tamo po selu i jedan svetitelj u manastiru i ovaj je činio velika zlodela i svetitelj dođe pred njega i zagrli ga. I ovaj se raspameti. Pokaje se, niko ga nikad nije zagrlio. O njemu su pričali samo ružno, svi su bežali preko ulice. To mu je bio motiv da i on, ako ćemo tako, onda ću da vam dam razlog da me mrzite. I ovaj prilazi i grli ga. On postane sveštenik. Međutim, nije baš došlo do preumljenja njegove glave. Znate, loše, ove navike stare se jako teško menjaju. I on je nastavio da radi neke stvari i svetitelj čuo je došao kod njegove kada je bio počeo da ga beži i svetitelj ga juri. I ovaj je bego i ovaj ga jurio.
I kad ovaj više nije mogao da bega, on stao, ovaj prišao i kad ga je uvatio, zagrlio ga opet. I ovaj počeo da plače i da kuka i kaže, zašto me grliš, zašto me ne biješ, zašto me ne kažnjavaš? Naš svet, braći i sestre, i naša moć, i naša svetost je samo korak jedna od odluke naše. Gospod će tu odluku podržati. Gospod će nama to dati. Nemojte da tražite čuda da nad našim glavama nešto svetli, da se nešto pomeri. Bože, daj mi znak, molimo se. Bože, daj mi neki znak da me čuješ. Bog ti je sve znakove da. Brat, sve ti je da. Šta ćeš više, pa sve da dođe da te opauči posred čela sa nekim znakom, ti bi rekao, što mi ne daš neki znak? A on, samo celog života on te klepa i pokazuje ti slepče, eve ti vamo. Jok. Znak je naš prvi da volimo. A onda se otkriva jedan ceo svet ljudi koji ne mogu da te povrede. Kako da te povredi? Dođe čovek i sad on nešto nervozan. I dere se tu, sad da li se on dere na mene ili se dere na, zbog nekog drugog na mene ili tako dalje. To je nebitno. A ja ga gledam ovako i sa jednim osmehom, sa jednom radošću. Završio sam liturgiju, meni je lepo, meni je sve ravno. Ko Vojvodina? I ja ga gledam kao da si popio bensedina, ne znam ja koliko. Ne čuješ ga bre uopšte. Ali ti vidiš da on besni, on vidiš da on peni. To ono što kažeš Rojić, Pantićer, ko Pantićer, šta ti je, ko da ti raste umnjaci? Šta si nervozan ko da ti rastu umnjaci? Sedi dole. Če se dogovorimo. E, to je to. I sad on gleda i nije mu jasno zašto ja sve tako smijem. I on sad stao, pa zbunjen ovako. Šta se kaže smeješ, tebi to smešno. Pa ta, rekao druže, pusti to, dođi vamo, ja ga zagrlim. Ajde idemo da popijemo jednu, idemo na kafu, idemo vamo. On izašao srećen, došao kući, a žena ga poslala. Ona ga napujdala kao kjera i pustila, drži ga. I sad on otišao, sad ću ja popu da se žalim za to i to. E, ne može to tako, sad on došao. On dolazi kući peva, on kući priča. Žena čeka u istom onom stanju. Šta je bilo? On kaže, šta je bilo? Ništa. Bio s popom, pričali, popili rakiju. Zamisli šta mi je rekao, ispričao neku priču. Jesi ti rekao normalan? Gde sam ja tebe poslala? Zašto te poslala? Šta si ti radio tamo? Bože, kaže, se čuje, pošalje ludo na vodu, sedi pa plače. I onda on tako, Bože, da počne da muži, da dreči, kao što je on drečao tu na mene. A on kaže, sve dobre, stati, smiri se, bre, sedi malo. Naš kaže da ćemo da mremo. Imamo decu, smiri se. I žena samo, ko da si ugasio sa vodom? I sedne s kuve kafu. Pa jeste, pa to, pa nervozan sam ja. Vidite kako se ljubav širi. Ljubav se prenosi, ali ako je iskrena, i sad ćete vi, puni nemira, puni pitanja, puni nerešenosti, te postite, te ne postite, te idete u crkvu, te ne idete u crkvu, te ste depresivni, te ne znate pitanje na ovo, na ono, i sad ćete vidjeti da propovedate svetu tamo. I on kaže, ko druže, pa nisam blesen da idem u crkvu, budem ko ti. A on će da te proveri. I te kako će svet da te proveri? Svet ima da te prodrma i to dobro da vidi od čega si ti satkan. Ako ti izdržiš, a pogotovo vaši bližnji, to da znate u vašoj porodici, koji ne poste, koji se ne mole Bogu, koji ništa, od toga i sad na vama je da ih naučite, nego vi polako. Pa ja sam to što sam. Ti ako hoćeš, hoćeš. Nećeš, živi tako. I on se nervira i tako dalje. E sada, jedna stvar. Blagodat počiva na ljudima koji su takvi. Blagodat Božja počiva na ljudima koji su u njegovoj ljubavi s njim. I on nas
vodi u ovome svetu, jer smo mi toliko mizerni, toliko mali, toliko nespretni, toliko velike neznalice, da ne bi znali ni da izađemo iz ove crkve da nam on to ne dozvoljava. Pa nas on vodi kroz ovaj život i sreće nas sa ljudima, iskušenjima, prilikama, šansama. On upravlja svakom našom prilikom u životu. I finansijskom, i ovom, i onom. I tako nas pravi. I kaže Gospod, skupo ste plaćeni. I još kaže, pa zašto se brinete, šta ćete da jedete, da pijete, pa ptice i ne oru i ne kopaju, pa nisu gladne, pa niste li vi važniji od svih ptica na ovome svetu? Pa cveće je obučeno tako da se ni car Solomon u svojoj sili nije obuko kao ovo cveće obično tu na livadi. Pa niste li vi meni važniji od celoga cveća na ovome svetu? Ma vi radite samo to što se vas traži, a sve ostalo će vam se pridodati. Sve ostalo ćete dobiti. I šta ti ima da razmišljaš? Ideš, tvoje je da voliš, Bog te čuva, Bog te brani. I onda, a ljudi koji se sa Bogom rvu celog života i teraju nad, oni su baksuzi. Ima ništa, ne može da pođe za ruku. To je maler do malera, uvek im se nešto dešava. A ljudi koji veruju Boga, njih blagosloveno. I sad, gde god se pojavite vi takvi kakvi ste iz crkve, iz radosti, iz liturgije, Bog vas je obeležio kao nekad što je obeleženo onaj za smrt, da ne dira kuće koje su u Egiptu sa krvlju namazane iznad vrata. Krv jagnjeta, znači pričešće. Znači, vas ne dira ni đavo dok mu Bog ne da. Kad mu Bog da, znači da možda podnesete to što vas dira. Znači, vi ste obeleženi u ovom svetu, markirani, tako da đavo može samo da kefće oko vas. I da laje. I vidite ovaj svet i oko vas sve se otvara. Sve se dešava, iako vi ne planirate. I gde god umesite svoju mudrost, tu upropastite. A gde god pustite Bogu da On vodi, tu se sve otvara, to se bude blagosloveno. To se bude lepo, to se bude divno. Ženama to mnogo teže da shvate, žene su veoma logična bića i moje ženi je to mnogo trebalo da shvati i Bog je toliko puta razuverio, je toliko puta ona se nervira kako ćemo ovo da platimo, kako ćemo da prekažem ženu. Pa kad si ti išta doprinela jedan lakat brigama našim i svemu ostalom? Pa znaš ti ko brine o tom? Znam, u redu. Toliko koliko ti treba para, tačno ti toliko stigne u dinar. U dinar ti stigne 1568 dinara ti stigne. Toliko koliko ti to košta. Samo ono potpisu Bog. E, ja sam ti poslao. To kod drugi može ti pošalje. Ja sam to naučio. Mislim, naučio. Učimo mi, čujemo mi svi, sve i svašta u životu, ali to kad to primenimo, to je pitanje. To tad smo naučili, ali učimo. Od oca Jovana, koji je bio u svom manastiru, to je bilo davno, imate tu priču, bila je u novinama i u vestima, kada je u toku noći dolazio na vrata manastira neki momak i lupo je na vrata tražeći da se oca Jovana, bio mrak, i otac Jovan dođe, on kaže dajte mi da jedem, dajte mi da pijem, nemam gde da spavam. On je rekao reči koje će te Gospod pitati na spasenju. Znao je šta ne možemo da odbijemo. Igra na našu versku kartu, kao što igraju i mnogi vaši poslodavci i mnogi vaši prijatelji, napadajući vas i maltretirajući vas, znajući da vi ne možete da ih odbijete. Ti si vernik, ti mora da mi uprostiš. A on je već sebe stavio kao nevernika, on može da tebe da maltretira. I to je vaša uloga, vi ste se podelili. Kao deca kad smo se igrali, ti budi policajac, ja ću budem lopov. Samo što ovde lopovi maltretiraju policajca u životu. Znači, zna đavo na koju kartu da igra. Otac, po dužnosti evanđelja i po srcu svome, otvara vrata, odvede čoveka u kuhinju, da mu da da jede. Kad se okrenuo, čovek je uzeo nož kuhinski, nasrnuo na njega
Imao je, tamo piše, i do 17 uboda u predelu grudi. I 10 pa mnogo. Ma koji 10? 2. Jedan kobni. I kaže, ja sam pričao s njim u Sopoćenima, kad smo bili ja i moj prijatelj u biblioteci. Kaže, ja sam samo padao i rekao sam, anđeli, Presveta Bogorodice, spasi me. Kao da gledaš slow motion i vidiš da se nešto dešava, da se to tebi dešava, a ti ne razumeš, ali šta ti sad tu možeš na kraju kraja. Kao savrećena nesreća, onako sve u filmu kada gledate kako je slow motion, je tako. Ti gledaš, vidiš i čekaš da ćeš se probuditi ili nećeš, ili ćeš pred Gospoda stati. Zato ljudi koji dožive takve traume, kad se probudi, kaže, me sam ja umro. Pa vidi svoju taštu, kaže, znači u paklu sam. I monasi su doleteli, zaustavili su ga, njega je obuzeo taj demonski bes, dakle iskušenje samog satane. Pričao sam i sa policajcem koji ga je uhapsio, tog čoveka, kaže da su ga jedva obuzdali. Oca Jovana su odveli tamo u urgentni centar, mislim, to je procedura da se odvede čovek. On je, mislim, mali čovek, isposnik koji svi drugi, on nije uboden, on je izmasakriran. Na leđima njegovom su imali ubodi, ovaj ga je bio u grudi. I da taj kuhinski nož je izlazio na leđa gde ga je tu probadao. Da, teško je to da pomislimo, ali to je život jednoga od naših pastira, jedno naše braće, Božih ljudi. Eto, to je iskušenje njemu zapalo. Oni ga odveli na hirurgiju tamo, mislim, šta da mu rade, ovi gledaju. Još kuca srce, čoveče, moguće to kuca srce još? Oni, ajde ga odvedu u operacijnu salu, oni gledaju. Nije pogodio ni srce, ni arterije, sve na milimetar bio od svakog glavnog dela. Dugo se oporavio u bolnicu, je preteko i zašao. No mislite? Bog vodio računa o njemu. Obeležaj, ne možeš mu ništa. Koliko god da se trudi, ne može ti ništa. A ovaj se trudio, što jes, jes. Svojski se trudio i ništa mu ne mogu. A kad je Bog s tobom, čega se bojiš? A kad nije, čemu se nadaš, je li tako? Znate sami to, ali to nikako da mi to primenimo u životu. Jer nije Bog s nama, nego mi nismo s njim. No, i sedimo mi i pričamo i kaže, i mi sad slušamo, ne verujemo, šta čujemo. Pokazao nam kako grudi izgledaju, kao kad orete njivu, onako. To je nešto odvratno za pogledati, a sa druge strane prelepo, gledaš u čudo Božije. To ti je ikona, to su ikona čuda Božijeg, ali aj sad. I kaže on, hoće da ide na Kosovo dole, da napravi manastir, ima tamo, kaže, neki u selima, koji su nemoralni i mešaju se među sobom i napadaju se, tuku se i ubijaju se i svakako su. I hoće da ide da napravi manastir dole, da on njih vrati u pravoslavlje, da ih vrati u veru, da im uvede moral, da čuju malo zvona, molitvu, da ih smiri, bre, poludeli. Prave disbalans u svetu, a mi smo tu da zasolimo ovaj svet bljutavi. Mi smo s ovom svetu, tako reče Gospod. Pa dobro, reko oče, koliko vama tu treba para, reče on neku bruku, neku cifru, ja sad ne znam tačno, ali nek bude 500.000 maraka. Iskreno zaboravio sam, odavno sam pričao i to sad vadim iz cash memorije negde, tu priču. Pa dobro, jeste počeli da skupljate, kaže, jesam, počeo sam da skupljam i onako sav srećan, radostan, kaže, imam 100 evra. 100 maraka tad bilo. I mi se smijemo tako koji vi, joj, ko ti, oče Jovane, nastaviš tim tempovima za 10 života i jednu godinu, ima da skupiš to. Znaš, mi se smijemo, a on nas ovako pogleda. Kaže, samo vi, da ja provrtim jedan krug brojanice, pa ćete vi da vidite.
onako, naš, očinski. Ti se, balavče, tu mene smeješ, veze ti nemaš. A mi kao, oho, okej. Otišli smo mi, radosni, voleli smo njega, tu što smo tako pričali sa njim. Ja sam volao tako jednom godišnje, dva put godišnje da odem malo u manastir, da tamo boravim, da budem poslušan, a ne da sedim na nekom kamenu i da zevam u travu i da gledam mir, nego da odem u manastir, da bude poslušan, da pomognem. To je ono što vi imate u vašim crkvama, sa vašim sveštenicima, da pomognete kad je neki praznik, dođete pitati, jel treba nešto se očisti, jel treba nešto se pomogne. To je vaš podvig da pomognete ovim pastirima, taj tor u kome svi boravimo, valjda to čistiti bre nekad. Ja sam tako tu u Sopoćenim, kad sam, o, svi drže svećice ovako male i papirić, pa klečali, pa, kad smo se molili, a sad meni bilo glupo, ja sad sam pametniji od njih, neću ja da držim. Ja nakapljem lepo dole na pod, na kamen i zabodem svećicu ovako. I sad se ponosim ovako, ko Mr. Bino, sad sam ja. Smislio naš patent, ideju, a svi drže u rukama i gledaju mene sveštenici i će vidio u budalu što radi. Niko meni nije prišao, niko meni nije rekao sti normalan, niko meni nije rekao nešto, nego su lepo sačekali da se završi ova služba. Kad se završila služba, mali, ovam, ja dođem, izvolite, on kaže, evo ti ovo, ti špakla, i lepo da čistiš ovaj ceo pod, vamo gde je ovaj etison, pegla i papir. To ti je blagoslov. I on izađe. Nema on potrebe da on priča ovaj, sa mnom, da on meni objašnjava. On je rekao poslušanje, on je izašao. Ništa, brate, ja sam uzeo, amin, uzeo tu špaklu i čistim. I kako sam čistio, došao sam do mesta gde sam ja ovaj, klečao i kažem, ko je ovo napravio, idi u budalu. To je kao ono lanje na zvijedu. Čiji je ovo dnevnik? Ja bi ovog razrednu starešinu strogo kaznio, o moj dnevnik. I onda sam ja shvatio, ja, onda mi kliknulo u glavu. Onda mi je bilo sramota, ali ja sam očistio celu crkvu. To je to, ćutim ja, ćute oni, idemo dalje. Pametniji si. Ali sutra dan, ja sam opet se prijavio da dođem da čistim, iako ja nisam iskapljio. Iskapljio neki drugi. I ja mu nisam prišao da ga ja opominjem i da kažem šta to radiš. Nego sam uzeo da čistim, a on tu došao da razgleda ovako miru i kaže, brate, šta to radiš? Rekao, vidiš valjda šta radim. I ja čistim. I on skonta da je on tu stojava, da ja čistim njegovo što je on napravio tu. Iskapljio dok je držao ovako. I onda je on, ajde ja da ti pomognem. Bez reči širiš i misionariš. E, potrebe sad tu ti da obrazlažeš, kao što vi hoćete da obrazložite s celom svetu, šta nije u redu sa svetom, kao što na internetu pišete eseje, komentarušići i odgovarajući ljudima gde nisu u pravu. Nemate potrebe to da radite, nemojte da mučite i sebe i taj telefon. Bolje uzmite to vreme i odite lepo sa vašom porodicom, budite ili pomolite se ili učinite neko dobro delo. Od toga nemate vajde. Takve ljude ili blokirate ili obrišiš komentari, idemo dalje. Ne obakćaš se mnogo s tim. On će shvatiti u životu, Bog će ga navesti, pa će svetiti se svoj komentar. I sledeće godine dođemo mi u manastir. Zboravili ste se po čemu sam pričao. I ovaj, kažem ja, gde je otac Jovan? Koji bre otac Jovan? Kako bre, koji je otac Jovan? Otac Jovan. A otac Jovan? A to će ovaj nenad u svom manastiru na Kosovo. Kako bre u svom manastiru na Kosovo? Pa prošle godine smo bili ovde. Kad ste bili ovde, nekog juna smo mi bili. E, kaže, nakon što ste vi otišli, došao neki čovek, neki bogati Amerikanac, ne znam je li znaš, i donao kofer sa parama za pokoj duša, mislim da je tašta u pitanju, 300.000 maraka evra, ne znam šta je bilo. I dao ocu Jovan, i ocu Jovan u ruke oko, paf, i rekao, ovo je prilog, vi znate gde ćete i šta ćete s njim, i otišao. O toliko crkava, i o toliko manastira baš tu, o toliko popova koji su tu živeli baš njemu, i o toliko mogućih valuta i mogućih cifara baš ta koja mu treba. Nakon što je on rekao, samo da ja okrenem brojanicu, pa ćete vi da vidite.
I on, ja da ne znam što je on došao baš tu kod njega, baš to, tu cifru i sve to, a njemu se otvorio posao. Bog mu je dao neki posao, jer se on zarekao da će da pomogne crkvi i da će da da 10% od toga. I Bog mu dao 3 miliona i on je uzao 300.000 i rešio da će da nekome da. I otišao kod jednog sveštenika da da, crkva je zaključana, ovaj pop baš otišao, samo što otišao. Nije ni znao da nije da izgubio 300.000, što otišao ranije. I on išao tako, i došao tu kod njega i onda ovi popovi nisu bili tu, on baš izašao i baš na njega. Kako to sve, to samo Bog može ugoditi. Eto, braći i sestre, koliko se Bog o svemu brine. Samo ti radi, sinko, svoj posao, starac Vukaši nije teolog uopšte bio. A bio je jedini raj u najžešćem paklu svetovnom, u Jasenovcu, namučenom, teškom, gde su zveri kidali ljudskost i život. A on nasmejan i srećan stoji tamo i gleda ovaj, ne znam jeste čitali svedočenje onog doktora Zeca koji je, koga su zvali da leči tog ubicu, ne znam kako se zove sad, nije ni bitno, i bolje da mu ne znamo ime. Neka mu je Bog na pomoći. I ovaj, i on, taj doktor Zec je posle svedočanstva njegovo izbacio šta se tu desilo, da je ovaj poludeo, jer je ubio jedinog čoveka koji ga je gledao sa ljubavlju u životu. Nazivajući ga sinko. Samo ti sinko radi svoj posao. Zato nemojte da ste teški, nemojte da vam je u životu teško ništa. Znajte da vam je Bog dao tu muku, taj život, te vaše probleme. Da vi morate tu proći, na vama je jedino da volite. To je najveća moć. Od svih moći koje postoji, moć da volite. A ljubav? Šta je ljubav? Ljubav je žrtva. Da li mogu ja da volim nekoga, a da ništa ne radim za njega i da mi to sve bude lako i da mi to ne bude žrtva? Ne može. To nije ljubav. Kažu naši stari, su pričali, ne znam, on kad se pobijemo, ko se bije, taj se voli. Ste čitali, sećate toga? Takva ljubav ne postoji, jeste. Znači, da možda se bijemo, a vamo pričamo se volimo. Ljubav je žrtva. Moramo da volimo jedni druge i da se dajemo jedni za druge. E, sad dolazimo. Ja pokušavam ovako nabacano da odgovorim na vaše pitanje, a vi ćete postavljati pitanje. Sad dolazimo do veze i dolazimo do braka. Kakva veza i kakav brak treba da bude? Mora da bude u ljubavi. Mora da bude u trpljenju, mora da bude u... Slušajte me dobro. Brak se ne napušta. Brak se ne ostavlja. Posvađaš se sa ženom, nego šta ćeš, nego ćeš da se posvađaš. U svoj krevet da legneš to veče. Nema da spavate po drugim krevetima. Odem u drugu sobu, sad neću da spavam. Ima da spavaš u svom krevetu, na svom jastuku, pored svoje žene. Okrenite leđe jedno drugom, nema veze, durite se par dana, gotovo, idemo dalje. Nema žena da pakuje kofere, da ja ću sad idem iz kuće. Gde će ti ideš, bre? Porodica se ne napušta. Porodica, brak se ne ostavlja. Sad smo se mi naljutili nešto, sad smo se mi nadurili, pa sad mi nešto. Ljutim se i ja, vidiš kako se po džapama ja moja popadija. Ona tamo, onaj video, ona sve lepo, ona sve divno, jeste, zato što sam ja u Ameriku, došao vamo, pa je nedostajem, pa ona sve, ja, ovo moj peđe, ovo moj, sutra malo, kad sam ja tamo, da viš, i pođapamo se. Ali, ne može da se bude pođapan dugo. Deca su tu, obaveze su tu, mora da pričamo, bre. I ono što nas miri u životu, čak i kada bude neka teška svađa, što s vremenom, kako ste stariji i kako se više volite, svađe nestaju. Svađe prestaju. Naviknete jedno na drugo, upoznate jedno drugo. Znate ko šta voli, pa gledate da učinite jedno drugom. Moje popadi kupe ruže, nije to sporno, voli ona ruže,
A ja kad odem u borovnice, ja zaustavim traktor, pa uberem onaj šipurak, pa joj odnesem da skuvam čaj, pa svratim kod komše u suncokret, pa joj uberem suncokret, jer znam da ona voli suncokret, pa joj odnesem suncokret, pa joj poklonim. A kad sam ljut, neću da je poklonim. A ću da ga uberem. Ima da ga uberem i da ga stavim u vazu i da napravim kvočku ovde i da gledam tamo neko. I ne razgovaram s njom. A suncokret ima tu da stoji. I onda ona dođe i ona vidi taj suncokret, sad njoj je to drago, a sad ona mi ne razgovaramo. Ljut sam na nju. Zašto sam ljut na nju? Zato što mi je napravila da jedem nešto što ne volim da jedem. I neću da pričam s njom. Ne može. I znaš da ja to ne volim. I što si mi to napravila? I to neću da jedem. A mi muškarci smo, kažem, to sam i juče pričao, veoma jednostavni, daj nam da jedemo i možda da nas čaškaš iz uveta. Nervozni smo kad smo gladni i onda kad dođem u kući počnem da vičem, da se derem, ti samo iskulire, kao da ništa ne pričam. I postaviš mi da jedem, kad već jedem, već je gotovo. Morate da poznate svog čoveka, žene. Morate da ga znate, da znate njegove mane, znate vrline. Mora znate šta mu treba, da mu izađete, da mu pomognete, da mu date. Nije mu lako da se bori tamo, ali će mu biti lako da se bori kad zna da ga kući čeka žena koja ga voli, koja ga razume. Ne traže muškarci da zvezde sa neba, nego traže isto što i žene, kao svako ljudsko biće, da ga neko pokaže pažnju, da ga voli, da voli taj brak, da želi da bude u tom braku, u toj vezi, u tome svemu. Pa nismo mi ljudi, po Bogu, osuđeni na brak. Nije to osuda, nije onaj pop uzeo, kaže, stao si na ludi kamen. Pa nisam ja tebe, osuđujem te na ovaj brak u ime Oca, Sina, Svetoga Duha, jer pristaješ da budeš osuđen, a on pogleda, a on je iza, pristajem. E, pa nije te niko tero, sam si prišao u ime ljubavi, rekao si da hoćeš, nisi osuđen, dobrovoljno si prišao, čemu je problem? Zašto se mnogo razvode danas? Zašto se pogotovo ove estradne ličnosti razvode danas? Zato što su gordi, jedni i drugi, uobraženo, bre to. Puno ega, puno svega, i u njihovom braku samo se viče ja. E, ne može. U jednom braku je potrebno da ne upiramo prst u sebe, nego u jedne druge. Moje je, ja ću pasti kao muž, ako svoja žena nisam napravio da život bude lep i da bude srećan u životu. Džabe meni moja mantija, džabe meni moja propoved, džabe meni sve. Ja ću pasti kao čovek, kao otac, ako svojoj deci nisam ih spremio za život, nisam ih ugradio, nisam ih pripremio za svo zlo koje nastaje u životu. Kad sam dolazio ovde u Ameriku, ja sam svoju ženu i decu stavio ispred sebe i rekao im, ako padne avion i poginem, šta da rade? Ako nema da mi plačete, nema da mi cmizdrite tu, ima da radite to, to i to. Jeste razumeli? Razumeli smo. Nemoj to da mi pričaš. Moj jedan deda to nije volio, kad pričam o smrti, on beži. Rekao, beži, beži. I umro prvi. Nije uteko. A ja sa mojom bakom sednem pa je pitam, kako hoćeš, bako, da ti bude sahrana? A moja mama, i šta vas dvoje pričate tu gluposti? A moja baka kaže, pošto veruju Boga i prati me na YouTube-u. Savremena baba. Savremena, nego šta? Kad već je nisam tu blizu, eto tu sam je, onako ko. I tako dalje. Ona kaže, sedi, da ti ispričam. Hoću kočije, hoću konja, hoću beli sanduk, hoću beli spomenik, neću crni, hoću ovo, hoću ono. Samo ti baba reci, samo ti naruči. I tako, i onda, da ti nađem konja sad, da ima konja da se nađe.
Da kočijem, da teramo kroz grad, ima zaustavimo bre ceo saobraćaj bre, šta ti je bre, ljudi danas žure, jurima te trube tamo, na što će to da liči. I onda se dogovaramo malo da spusti kriterijume. I na kraju ne, ona oko jedne stvari ne odustaje i rekao, jes, ko da će ti da znaš kad umreš, šta sam ja tebi, kako sam te saranio. Sad ja teram šegu. Znate, ja sam tako mojoj deci, poslednja lekcija koju roditelj treba da pripremi svoju dece jeste na sopstvenu smrt. Roditelj mora da spremi decu na dan kada on više neće biti tu. Mnogo dece, koji su mnogo stariji od mene, čiji su roditelji umrli, dolaze kod mene i plače i cmizdre, a neki imaju i 60 i 70 godina. Jer im je umro tata i umro im je mama. I to mi se desilo pre par nedelja, pre nego što će poći ovde, pošto sam ja starešina na upokojene, to je tamo u kapelu, na groblju, i sad tu smo služili liturgiju, subota je bila, i tu je bila jedna žena, to je totalno rasulo na što žena liči. Ona je plakala, ona je cmizdrila, ona se tresla, to su podršnjaci neki, to je prilaze joj, mama sedi, mama ustani, mama jel možeš, daj mi vode, daj mi ovo neko, brate, mili, šta je zgazilo u ženu. I ja, eto, pričao, besedio o tome kako se pomiriti sa tim kad ti neko umre, kad se neko pokoji. Međutim, nije ona to ništa čula. Ona posle prilazi i postavlja pitanja, ko što će neko od vas da postavlja pitanja, a odgovor sam već dao. I kaže ona, umrla joj je majka i ne može da se pomiri sa tim što je umrla majka. Šta ona da radi? A ja držao besedu. Iza nje stoji žena, čijeg smo sina skorije sahranili, 99. godište. Naprasno umro. A ja ti reko, pitaj ovu ženu ovde. Što mene pitaš to? Pitaj nju! A toj ženi je umro sin i ni 40 dana nismo darili, umre joj i majka. Ta baka je umrla zato što je bukvalno prepuklo srce za unukom. Nije mogla baba Desa da se izbori sa tim i bukvalno je od tuge umrla. Što ne znači da majka i otac ne tuguju više nego baba. Samo mama nije mogla da vidi ništa u tome dobro i starija je bila i nije mogla sve to. I nju je umrla majka, umro je sin, kaže, ova nju je kamo sreće da mi je samo majka umrla, kaže ova žena. Pa ja bi sada pevala. A došla je žena iz Novog Sada, došla kod mene u Veliku Planu po to i stoje tu na liturgiju i tu ko da je ne znam šta umrla. E to je nesposobnost tih roditelja. Nisu je roditelji vaspitali da prevaziđe svoju smrt, nisu je pripremili za svoju smrt. Isto tako kako da ako ti se dete ne snađe u svetu, ti kao roditelj si omanuo, ti ga nisi vaspitao. Ti ga nisi pripremio za ovo što čeka, nego si ga štedeo, čuvao si ga, nisi ga pripremio za zlobu koja vlada u svetu. Nisi mu stekao imunitet. Kako majka steče imunitet? Evo, tu su dečica mala, tako što ga doji. Bog ti dao odgovor na to pitanje. Uzmeš, dojiš svoje dete i preneseš mu antitela svoja i to posle dete postane otpornije, nema alergije, asme, bronhitise i ostale stvari. A kada ga hraniš veštačkim mlekom, a i video sam i to, takvu jednu majku koju je Bog dao, imala je mleka, mogla je celo porodilište da doji. I ona pije tablete da joj prestane mleko, da joj se dojke ne oklembese. Biće ružna, neće biti lepa. A svoje dete truje veštačkim mlekom. Jel voli ona to svoje dete? De ga bre, voli bre. Kakva to ljubav? Nema to ljubav, to je gordost bre. Hajde da uzme neka majka. A pazite majke, nekada šta su radile? Imali su dojilje. Ako ti nemaš mleko, pa ti uzmeš, neseš kod komšinice da ti podoji dete bre čoveče. Pa to je ljubav. Ti sad da kažeš to nekoj majici da uzme da odnese dete kod svoje prijateljice ili neke žene koja ima dete da ga ona podoji,
ova bi se frapirala. Jel bi dala ona da tuđa dojka staje u dečije usta? Ko voli svoje dete bi. Opet neka gordost, opet mi čuvamo dete. Od čega čuvaš dete, bre? Od čega čuvaš dete? Od prirode, od onoga što je Bog stvorio, ti blesav. Mi stvarno u ovome svetu smo nesnađeni skroz. I brak da se napušta, žena mal pa spakuje kofere, pa ona na kapiju. Ona ide. Gde si krenula ti, sestro slatka? Ja sam krenula. Kamo si krenula? Eno ti kuće tamo, eno ti deca tamo. Nije mi jasno nikada. Mogu da razumem gordost oca koji napusti svoju ženu i decu. Mogu da razumem to. Iako mi, i naravno da to ne podržavam, ali to mogu da razumem. Da muškarac nema takav osjećaj, ali majka, da napusti svoje dete, to mi ne ide u glavu. Ona što ga nosila, što ga zadojila, što ga rodila, i da ona napusti svoje dete. Danas je postala moda po Beogradu, ovde više ne znam koja je vam i moda, da se rodi dete i da ga čuvaju baba i deda dok majka izlazi noću. Da. Ja znam, imam prijateljicu jednu koja je dete u 20. godini, nepunoj 20. godini, završilo u ludnici na psihijatriji sa dijagnozom manijakalna depresija. Ne znam, jeste čuli ikad za takvu dijagnozu? To je stanje sa kojim čovek ne može da živi i da funkcioniše u životu. Kada nastupi manijakalna faza, ta osoba je spremna da ubije sve oko sebe. A kada nastupi depresivna faza, ona je u stanju da ubije sebe. I vi morate konstantno da je lekovima, to je psihoza, to je znači ovo je psihičko stanje, držite negde na sredini da ona ne upadne ni u depresiju i da ne ode gore. Znači, ta osoba mora bude 24 sata pod nadzorom, ako ćete da održite u životu. Prvi tamo uzrok zašto se ta bolest dešava, kažu, kada majka prvih meseci po rođenju deteta ne prihvati svoje dete, to posle nastaje i samo je pitanje šta će da okine u životu, da bude okidač, da se to aktivira. Dete je u stomaku jedno biće sa majkom. Hrani se preko krvi. Što majka jede, jede i beba. Što majka osjeća, osjeća i beba. Dete što je dobilo genetski, dobilo je, ali što će od majke da dobije kroz vaspitanje, kroz porodicu, kroz njen život, tako se dete rodi. Jedno je kad vi imate dete koje je majka pričešćivala dok je dete bilo u stomaku. Kad trudnica dođe ovde, ja kažem, to je žena sa srca dva, to je ona pesma, ne znam ko je to, Bajam ali Kninđe, neki drugi. Žena koja ima sada dve duše u sebi. Reku, ej, vidite, ova žena ima dve duše. Ima dva srca u sebi. I ona na liturgiji i lepo pojanje, i žena kadi, blagosilja, i muž je zagrli ovako preko stomaka i priča detetu, to dete, bre, blagosloveno, bre. I dete se rodi i mi ga krstimo i pričešće mu damo. I pričestimo ga i to dete je blagosloveno, to dete, ne da je ono prihvaćeno kao majka, nego ono dete je deo ovog stada, kao malo jagnje. Znate kad malo jagnje nekad i pomeša majku, pa ode kod druge ovce, pa ovo i pomuze i nju. Umilja to jagnje dve mame sise, to je stara poslovica naša. Ali to su ta naša dečica koje trče ovde, koje svi moramo da gledamo kao da su naša. Dakle, brak je nešto što mora da se robija, ne. Nego nešto što mora da se voli. Vi morate da volite vaš brak.
Morate da ga živite. Brak nije nešto što nastupa posle posla. Brak je nešto što je deo vas, što ste vi. Ja se ne igram muža i žene, a mnogi se igraju muža i žene. Pa kad je ono, muž dobio sedmicu na lotu, pa dođi kući pa kaže, ko žena, dobio sam sedmicu na lotu, pakuj se. A ona kaže, gde ćemo? Reku, ja nigde. Hajde, štrafta, begaj, sad ću ja da živim. I to imate mnogo slučajeva da se baš tako desilo, mi se smijemo, ali to je istina. Mnogo slučajeva, to je prokletstvo sedmice, gde su upravo takvi ljudi, nažalost, do sad je on morao da se folira, morao da bude dobar. Morao je da trpite drugare sa kojima je. Morao je da vozi to što vozi. Morao je da trpi tu ženu, morao je da bude dobar muž i sve to, sad ima pare, sad ne mora ništa. Uvek smo se kao deca pitali, to smo razgovarali, to nam je bilo onako pitanje, šta bi ti sad radio da ti neko da milion dolara? I mi sad ono, wow, šta bi radio? I to je ono, san 99% ovi nacije da imaju milion, znaš, sad, dušo, veseli se, raduj se, imaš mnoga dobra skupljena za mnoge godine, sad radi šta god hoćeš, a dođe, kaže, smrt, evanđelska priča, pa kaže, bezumniče, još večeras ću uzeti dušu tvoju, kome će to što si sabrao? Mlad sam još, sad sam bogat, sad ću da trošim, mlad si ti još, sine, ja ćeš ti da rasteš. Ko ti kaže? I sad mi kao deca gledamo milion dolara i kad sam bio mali, kupio bi to, kupio bi to, pa sad počinješ od toga, kupio bi žvake, kupio bi album sa svim sličicama, popunio bi, znaš, dete si, šta ti znaš, šta zna dete, šta je 100 kilo? Onda, znaš, kreneš da razmišljaš, neko kaže, kupio bi tati da se više ne muči, pravi alat, a ne onaj da ima onaj stari. A mu kaže, pa ako imaš milion evra, što bi mu kupovao alat, valjda bi ga rešio te bede, da više ne uzme taj alat u ruke. Nego je dete gledalo kako tata radi i kako mu se alat 100 puta lomi i kako se tata nervira i kako se povredi, jer nema para da kupi drugi, uvek pare koje stekne treba da popunjava i sad dete želi da tata ima bolji alat. Dete ne razmišlja o tome da tata sad ima milion dolara i da ne razmišlja. Zato što tata je tata i tata treba da bude tata, tata treba da popravlja. A brate, nije ni on zaslužio da popravlja da nema alat. I tako smo mi nagađali, kad si odrastao, onda si razmišljao o drugim stvarima, svaka etapa života i na kraju shvataš kad bi imao milion dolara, da ništa ne bi promenio u svom životu, a onda si došao u tu fazu zrelosti. Ja bi dalje jeo pasulj, ne bi jeo kavijer. Ja bi dalje se oblačio kako se oblačim, ne bi oblačio neka skupa odela koja koštaju par hiljada evra. I dalje bi nosio sat koji nosi, cipele koje nosim, i dalje bi imao to što nosim i radio i družio se sa tim ljudima kojim se družim. To ne sme nikada i ni u kojem slučaju da promeni ni moj brak, ni ono što sam ja, jer ako to promeni, onda sam ja bio laž. Jednom je jedan čovjek dobio 4,5 miliona evra, to sam čitao u novinama, u Beogradu, i on je kupio tiket onako bez veze i dobio tu sedmicu 4,5 miliona, i onda su svi čekali i to niko nije već neko dugo vreme pokupio, i onda je došao i pokupio, onda on ispričao svoju priču, javio se i tako dalje. On je hteo da vrati, nije hteo da uzme tih 4,5 miliona, i onda kad je čuo da će država da uzme ako on se ne javi, onda je on uzeo te pare i u svaku humanitarnu organizaciju po 100.000 evra uplatio. Nije ništa zadržao za sebe. I sad to kad pričate ljudima, ljudi već vata nervoza. Jel moguće? Već vata živčanost. Ej, vidiš šta on uradio, budala, koji je to kretao. A on čovek posao objašnjavao. Pa znate šta? Ja imam posao, moja žena ima posao. Mi imamo, eto, imamo kola, imamo dovoljno da preživimo.
da živimo. Naši prijatelji, mi smo lagali u ta prijateljstva celog života. Ja kad bi uzeo te pare, ta prijateljstva bi stavio na iskušenje, a ja volim moj život baš takav kakav je. I rešio sam da ne iskušavam ni sebe ni druge i shvatio da mi te pare ne trebaju, ali sam uzeo te pare i dao onima kojima te pare trebaju. Wow! Koliko bi nas to uradilo? Koliko nas je zaista zadovoljno svojim životom? Na koliko komora je vaše srce rastrezano, braće i sestre? Koga god pitamo ćete li da se vratite u Srbiju, nigde odgovora nisam dobio valjanog. Te hoćemo, te nećemo. Te nekada, te, kad odem u penziju ću da se vratim. Pa ovako, pa onako, pa dobro, pa zašto ostajete, pa ovo, pa ono. E, zato, sad dolazimo do ovoga i završavam, posle toga možda pitanje. Zato, braćo i sestre, imamo borbu u životu. Zato se vi borite u svom životu i ne možete se izboriti sa vašim iskušenjima. Jer vi niste, mi, generalno svi, nismo načisto sa ovim šta smo i ko smo. Ako si ti, druže, rešio, ti ko si? Nemaš ti razloga da se ni sa čim boriš. Ako ti imaš ženu, a krišom gledaš tamo na Facebooku ili društvenim mrežama druge žene, ti nisi načisto sa svojom ženom ili žena sa svojim mužem, i kada bi došla ta žena ili neka druga žena, on bi svoju ženu prevario. Zašto je prevario? On nije načisto sa tim. Ja imam svoju ženu, a žena ima mene, nama je sve dozvoljeno, mi smo u braku. Šta ima druga žena što moja nema? Šta možda mi ponudi? Pa ja sam taj brak gradio celog života, još mi ta žena izrodila, kuću mi drži, rani me, pere me, teši me, hrani me, sve mislim što treba, decu mi neguje, kuću mi drži i još da ja da je uzmem, da je pljunem i da je ošamarim na sve to. Čovjek mora bude načisto, bre. Si veruješ u Boga, ideš u crkvu. Zašto tebe, kaže, oče, imam iskušenja, ovaj, ne znam, me za ovu veru, ovaj za ovu veru, kako ja nemam ta iskušenja? Znate, kada slikaju recimo našeg patrijarha sa recimo nekim biskupom kako sedi ili sa nekim muslimanom i odmah krenu na internetu komentari nekih ljudi kako je on prodao veru, kako on izdao pravoslavlje, kako je on papista, kako je on ovo, ono. E, to su ti ljudi koji nisu načisto sa svojom verom. I oni se boje da sednu da pričaju sa čovekom koji je druge vere. Ne, ne, to nikako, to ja s njim nema šta da pričam. Samo pravoslavlje i to je to. Pa čekaj bre, nije njegova vera neka prelazna bolest, nisam ja toliko slab da će on sad mene nešto da ubedi u nešto. Pa imao je vladika Grigorije jedan ovaj intervju davno sa ovaj jednim, ja mislim da je Zuhorlić bio u toj emisiji. I isto gledao sam, oduševljen sam bio s toj emisijom, pa to je on, čovječe, bombe je bacao, čovjek, kako je govorio. Kako je on to sigurno govorio, kako on to pričao, čovjek, i on to kaže, rekao, ej bre, ja znam ko sam ja. Ti znaš ko si ti. Ako ne možeš da pričamo o Bogu, prije veri, će pričamo o futbolu, će pričamo o paprikama. To da ne pričamo sada, da tu dođe neko, recimo, koje neke druge verske zajednice, pa da pričamo, recimo, možda nekim zajedničkim problemima. I neće onda postane pravoslavac nakon priče sa mnom, niti ću ja da postanem katolik. Ne znam, pa kaže, ovaj ljubi ruku ovome, pa ovaj ljubi ruku onome, pa sad to znači, to smo prihvatili mi vlast od toga. Što je rekao normalno, šta je vama ljudi? Šta pričate to? Taj čovek tu gde je, to je njegova vlast. Ja sam došao kod oca Nikolaja, njemu ljubim ruku. I time pokazujem da je ovde njegova vlast duhovna. On je pastir ovog stada ovde, ja sam samo u gostima. Imate, kada je papa bio u Rusiji i poljubio ruku patrijarhu ruskom, je li on postao pravoslavac možda posle toga? I rekao, ja sam sad postao pravoslavac, postao sam patrijarhov čovjek i tako dalje. Ne, braći i sestri,
Mi ne gledamo očima ljubavi, nego mi nismo nasigurno sa svojom verom, sa svojom seksualnošću. Nismo nasigurno sa svojim gresima, sa svojim porocima. Ja sam video ljude koji ne mogu da se izbore sa svojim zavistima, sa alkoholom. On gledao taj alkohol i pokušavao je ne znam koliko puta, rekao, druže, ti to, pa pušenje, ne može da se odrekne pušenja. Šta bre ne može? Ugasiš cigaru i kaže, što je to? Završio sam. Goodbye, idemo. Moja majka je pušila skoro 3 pakle dnevno, ljudi, to je 60 cigara dnevno. Ja, moje sećanje na moju majku bilo je, znači, ono, ovde je cigara, meša, ručak i drže u naručju dete. Kad god nešto radi, ona je imala tu cigaru. Ja sam rekao, majka, ti mene ne voliš. Ona kaže, otkud to tebi da je tebe ne voli? Pa ti mene hoćeš da ubiješ. Ja se gušim vamo od tog tvog dima, a i ti dalje pušiš. Moja majka kad je čula te reči, tog trenutka ugasila cigaru, nikad više nije zapalila. Nije bilo lako da ostavi, ali njena volja je jača od bilo čega. Ej bre, da meni dete kaže da ja ne volim moje dete, bre. Kraj, ja više ne pušim, doviđenja, završili smo. Nema više iskušenja. Ono, prolaziš pored trafike i ne vidiš cigare. Zaboravio si čak i sećanje da si nekada možda pušio. Dakle, ako ste načisto sa stvarima ko ste, onda nećete imati probleme i nećete imati iskušenja. Ako niste načisto, i te kako ćete imati probleme u životu. Uvek će vas to iskušavati, uvek će vas privlačiti to. Jer potajno to želite i potajno se krijete od svega toga. Ako imate brak koji nije baš 100% funkcionalan, koji nije tako lep i divan, nije ni jedan, odmah da vam kažem, ali ćete raditi na njemu kao kad uđete u njivu, a to seljak zna, kod seljaka nemate te priče, a seljaci su naše babe i dedovi, koji su odgajili čopor dece i u bolesti bili zajedno, i u ratu bili zajedno, i na slave slavili zajedno, i venčavali svoju decu, i krštavali i sve ostalo. Današnja deca nama je danas, kod Srba, kada bi napravili jedan popis da vidimo koliko je Srba kršteno, koji se izjašnjavaju kao vernici, vi bi se šokirali. I svi će da krive popa da on traži puno para. Ili će reći da nemaju vremena, da nisu stigli da krste dete. A tvoj deda je stigao da krsti dete u sred turskog ropstva. A tvoj otac stigao da krsti svoga sina u sred komunizma. Noću se krštavalo, krišom se krštavalo, nosile u crkvu babe svoju decu. Nije imalo izgovora, kad nešto hoćeš ima da nađeš način da to ostvariš, bre, kad nećeš. Ne, ti ćeš naći izgovor, razlog da to ne uradiš. To je Pitagora rekao i to je u Boga 100%. Matematički proračun čoveka. Tako vam je to u vezi toga. Radite na vašem braku, razgovarajte jedni sa drugima, konverzacija i razgovor je najvažnija, to je temelj svake veze, morate da imate priču sa tom osobom. Zato kada se dvoje zabavljaju, oni provode prvo neko vreme razgovarajući o raznim životnim pitanjima i onda se tu u tim zajedničkim usaglase i onda reše da žive zajedno. Tako se ostvaruje veze, tako se ostvaruje brak. Tako što upoznaš jednu devojku, sad to ide preko interneta, nekad si ovako vidiš, lično priđeš, platiš piće, namigneš joj ovo ono, ona ti skulira, nikom ništa, ako ti se baš sviđa, pošalješ još jedno piće. Pa joj priđeš pa kažeš, šta se praviš ti blesava? Šta se praviš ti ovde da si neka uobražena? To što mi se sviđaš, bacaš u vodu? Dobro. Nema problema. I okreneš se, a ona ode za to. Pa dobro, nisam tako mislila. Malo, uvatiš, trecnije. Uvuci za nos, baš ako tako mora. Ali priđeš i onda kreneš, sedneš sa njom i onda pitaš odakle si, ko si, šta si. I kaže, momak jedan dođe u
u kafić i priča sa devojkom i kaže, devojka, ovaj, pita, lepo krenu priču, razgovor, sve super, sviđaju se jedno drugom, prihvatila ona piće, ja mu rekao, plati piće, devojče, pošalji joj, namigneš joj, ovo ono, malo je kulire, pa malo je pogledaj, pa ovo ono, nemoj odmah se zalećeš ko muflon. Ja sam odatle, tražim ženu. A gde si zapeo? Će pobegne svaka od tebe, ima budeš večitine ženja. Malo, znaš, ono, foliraj se. Mislim, ovaj, da si ne zainteresovan, znaš. I ovaj, i on tako krenuo, sve bilo super, i on dođe poslije kod mene i kaže mi, oče, nije ono uspelo, kaže, ja ne znam šta da radim. Čim, oni me pitaju dakle sam, ja kad kažem da sam iz sela, ona ustane i ode. Ja kažem, rekao, bre, čekaj, bre, stani, pa šta ti smeta selo, bre? Si, bre, gazdarica u svoju kuću, bre, domaćica, ne mora da vidiš ekonomiju, ja sam tu, majka je moja tu, radnici su tu. Tvoje da čuvaš decu, da budemo zajedno, će sednemo posle u naša udi, pa će da idemo u Kragujevac, će šetamo, će te izvedemo u plazu, će te vamo, tamo, gde hoćeš, će idemo na more, šta ima ti smeta, znaš? Neću, kaže, da živim na selu. E, ja kažem, dobro ti ona rekla. I hvala Bogu da ti je to rekla. Zašto dobro? Pa, shvatio si šta ona neće. I to je već razlog da, da ti njoj kažeš, nema problema, u redu, hvala, doviđenja. Se ljutiš na nju. Ona zna šta ona hoće, šta neće. Sad, da li ona ima veze sa životom ili nema, to će ona da vidi. Kad vidi svoje drugarice sa sela kako žive kod carice, pogotovo sad za vreme korone, brale, ti u stanu ne možeš da mrdneš iz njega, ona šeta po dvorište, brale, šeta po avlije kako hoće. A ti, blago vama, vi ste na selu, pa evo i mi gledamo da kupimo nešto na selu, a sad si se setila, sutra malo. Sad svi hoće da idu na selo i to će da traje dok ne prođe ova korona i sve to, čim prođe korona, svi će opet da prodaju dedovinu, očevinu i da begaju u grad. Dok opet ne iđe nešto, onda će opet begati na selo i tako, eto, vidite, nismo odlučni, ne znamo šta hoćemo u životu. Znate vi kako vi možete da skockate vaš život? Kako hoćete? Da ga napravite da bude fantastičan i brak, i deca, i život, sve. Samo odakle početi? Počnite s ovoga ovde mesta. Iz liturgije. Osvećeni Duhom Svetim, sa postom, sa sozercanjem, sa molitvama, sa ljubavlju. I onda ćete vidjeti kako će se ceo svet oko vas promeniti, kada sebe promenite. Dok god vi ne budete bili sigurni u vas, svet neće biti siguran u vas i neće vas prihvatiti. Kada steknete neprijatelja, znajte da ste stekli, evo završamo, onda znajte da ste nešto uradili u životu. Jer se zalažete za nešto. Ja, druže, tako je. Sad ti kako hoćeš, ti tako. Pa će onda druga... će onda, znači, to se znaju jasne razlike. Između jednog, između drugog. A ti sad kako hoćeš. Dakle, naša sigurnost jeste u Gospodu Bogu, jeste u veri, jeste u načalima koje smo dali, u običajima koje mi sprovodimo, to sam juče rekao, isto imate pravo na svoje običaje, da u krugu vaše porodice napravite vaš običaj kakav vi hoćete i nemate razloga da se ikome pravdate što to radite. Vaš porodični običaj da za recimo poseban dan radite posebnu stvar. I to nije ništa protiv vere. To je vaš poseban, uživajte u životu, ljudi, to je dar koji je Bog dao. Veselite se svakom danu u koji vam je dao druge. Vi koji nemate druge, a hoćete da imate druge, promenite sebe. Hvala Bogu da vam Bog nije još poslao tu osobu u vaš život, jer kada bi u tom vašem trenutnom haotičnom stanju došlo u vaš život, nastao bi jedan haos umjesto da nastane mir i blagoslov. Kad vi sebe sredite, kad vi sebe dovedete u red, bar što se tiče osnovnih stvari, šta želite, šta ne želite, ta će osoba sama doći i naći, zalepit će se kao magnet. I neće moći niko da je odvoji. Niko neće moći da vas odvoji, osim sami sebe. Kad čovjek promeni pol, mislim, bude plus i plus, pa se odbija.
Rok je plus i minus, mi se privlačimo, mi smo jedno. To je tako, to je zakon prirode, magnetizam. To je Gospod Bog koji nas drži zajedno. I ono što je najbitnije, braći i sestre, jeste da kad si podžapan sa popadijom, ili sa ovim, ili sa onim, dođem na liturgiju, liturgija nas izmiri. Posle liturgije nastupa jedna blagodat i odmah se zagrliš i odmah se, i mi smo blesani. Mladi ljudi više se tuku rogovima, svako tvrdi svoj pazar. Onaj ko voli drugu osobu više, on će pre da popusti. A ova osoba zna neka to da zloupotrebljava, ali ta veza budućnosti nema. Ljubav mora da bude uzajamna i jednake intenziteta. Mora da postoji to privlačenje, mora da postoji ta